Kaže Auf ibn Malik Rešćaj, kako došlo kod vama Tabarani u srednjem mođemu, sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže, rekao je poslanik sa osam jednoga dana, kaže, zar nećete da vam ukažem i zar nećete da vam kažem prirodu vlasti? Šta je to vlast? Kaže, pa sam povikao iz sve glasa, hoćemo, ali ovo poslaniče reci. Pa je rekao, kaže, el imara, evoluha melame, saniha nedame, osali soha, a zabun je omrkija. Kaže, prva, kaže, prvi stepen, prva etapa vlasti, kaže, to je prijekor. Drugi stepen je kajanje, a treći stepen je kazna na sudnjem danu. Kogod je uzeo vlast, bit će, kaže, na sudnjem danu. Osim što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ome hadisu izuzeo jednu skupinu. Pa kaže, illa men adel, osim oni koji budu pravedni. Bude pravedan šta u svojoj? Vlast. Takav neće biti kažnjen. Vi znate da je žena, ona Mahzumika, ugledna žena, kada je ukrala, pa su poslali u Samu da posreduje kod poslanika, da ne bude sankcionirana. Pa se poslanik sam naljutio, kaže, zar se, kaže, zalažeš za jednu od Allahovih sankcija? Kaže, da je moja, da je Fatima, kćerka Muhammedova, ukrala. Kaže, ja bih joj ruku odsekao. Inna Allahe la yazlimu mithqala dharre. Allah ne čini nikome nepravde koliko je zrno gorušice. Inna Allahe la yazlimu nase šeja. Allah ljude ne čini nepravdu. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا I Allah nikome ne čini, ajeti u tom smislu, Allah ne čini nikome nepravdu zbog svoje potpune pravde. Jer mi Allaha uzvišenog ne hvalimo time što negiramo nešto od njega. Time što negiramo nepravdu nismo Allaha pohvalili. Nego ga hvalimo suprotnim značenjem, a to je pripisivanje njemu potpune pravednosti.